Ja sam bio malo mi vrijeme mučilo i svašta. Izvinjajem se publiku. Neću više nam. Ja. Eto. Da znaju. Dobro, mučilo. Dobro. Bio sam malo nervozan, malo me vrijeme, malo operacija. Izvinjajem se, opet. Ja. Dobro, to će gledalci da shvati. Ma ja. Da nisi izlo namjeran. Nisam. FK Vitez. A? Jel igraš ja. Ali za reprezentaciju? Igram. A Darko, šta ima? A ovo je najljekoviti što postoji, mele. Sve sajda pravi, a, sve lično. Tate sad muči. Ne muči me ništa. Dobro je za memoriju i pamćenje, odmah da znaš. Čisti. Hej, eto da vidim šta šta. Ma evo se crvenka jedna. Eto je da te kveljače, ubila se. Ubila se, zapiti. Mora pita iz nje. Mora iz nje 4 pite i to od zakopača. Zato ne. Neće ženi žalmu pare da. Kogo se ne mere, u ženi to nije u zavidu. Sad sam ja mlađi i špercer, trgovar. A? Pa špercer. Da se nisi s njima pobratio s Turcima, jesi li? Pa, bore se. Brava bojica, jel ko Turčini svak? Ej, ja vjerim tebi, ali nema ovo neko ako mi ne ođi. Koliko imaš kuće? 23. A? 23. 23. Pa 23. I u mene jarac ima 23 godine. Koliko mi daješ godina? Daš ti 31 godina, reći. E, pa, faka čas, evo. Ja sam ti htio preporučiti, ali vidim da ti to nećeš. Ne volim ja patke, ali više ovako. Dobro, jesi mi bolje danas? Pa jesam, jesam. Lijepo. Super, tako treba da budi. Lijepo spavu, izvinjavam se na greškama, oni znaš sam, nisam trebao, ali eto. Sad malo si bio nervozan, ali... Pa jesam malo radi operacije i vrijeme me malo mučilo i tako. Da, pa to je to. Ali, hvala Bogu, sve ide i nabolje, i nabolje, i nabolje. Tako da će si biti sve raspoloženiji tako i raspoloženiji, je. Jel' tako? I tako je, kume. Eto. Ibrahima ga! A ljudi, vid našeg Salija, ej! Vid sada našeg Salija, ej! Jesi ozdravi, kako se sad osjećaš? Kako ti je onaj... Dajme vama. Kako ti sada stanje tu? Jel' me? Ček' samo nas, izvini samo ja završnje. Da se upitamo. Pa šta ima? Pa evo dobro. Kako ti bilo u Turskoj? Fino, super. Aj, evo. Ja zbogam. Hoćemo kahu ispiti? Poku. Evo ovdje gore. Pa eto. Odala samo mi dati patke, eto me, sad će Iva doći mesa. Ej, evo auto mi ovdje. Ja. Znači ovdje ima kafić poviš. Dobro. Eto, dogovoreno. Doćemo mi ovdje. Ha? Doćemo mi ovdje za jedno 20 minuta. Aj, može, bit ću ja tu. Evo. Znači, evo ovdje ima poviš kafić. Može. Ja ću tu sjeti. Može, nije. Eto. Dobro, Mašo. Deverava se pomalo. Vi ste rodeki, jel? Pa nju ne zbukao, bo dobro. Zbukao, jel? A ja. A ovdje neka. Šta ima, bre? Pa evo, super. Ogan, Mašo. Super. Ne dam, naletna mamo na san. Može, može, na, nije problem. Na, najdva s vama. Da, na. Sama ti. FK Vitez, jel igraš ali za reprezentaciju? Igram. Ti, ha? Jest. Pa malo da igramo iz sporta. Jel tako? Tako je. I mene je kosta porasla. Dobar. Dobar. Sve mi naučilo. Aj, nek ti hajde meni zdravo. A vam se naručiš da se osviša. Kako ti izgleda, ej, ljudno? Za berste. Za desetke, jel? Ženit ćemo ga. Ozbiljno. Hoćemo ga ženiti. Hoćemo i ženice udali. Da, ćemo i jednu pol. Ja. Bito je... A radi se, nadaju kad će došla pa se nađe će. A ti što došli moći raditi? A tu ne smo se učabili. Ne, hvala. Sretan vam bilo. Marija, hoću se da se čekam upisati, jel sam s tebi ne možeš ispiti? Neću vam se javiti. Bože, bože. Jesi! Evo, dobro. Jesi ozdravio? Ode nam sve Herlać. Ma neće Herlać, baš da ima Sali. A evo dobro Maša. Jesi li bio je se Persa, što ima? Jesam, a Darko što ima? Evo. Jeste, dobro. Volim ja svakoga promovisat kad vi mene i oć vas. Tako je. Hajde malo gore ovi krive da vidiš. Hajde. Samo danas izišu sa problemi. Pa hajde vidiš gore, pones tu kameru gore. Daj. Gore vama, gore. Ponesi je. Nek se vidi. Hajde.
Vidi, vidiš ovdje, ovdje Darko, svega. Gledaj, gledaj. Ajde, govori vam šta je, zašto? Ovo vam je ruzmarinova krema sa mineralima za cirkulaciju. Znači, noge mažeš, ko ima viška tečnosti, ko želi da je, ima bolju cirkulaciju, bolju pokretljivost, ruzmarin. Ajde, vidi. Ja, vidiš kantarijun, original, gledaj, samo gledaj, gledaj ti boja, gledaj ti rada. Je li to isto, je? O, različite su dvije, različite su, a ovo je najljekovitiji što postoji, melem, od maslačka. Od maslačka možemo pitu praviti, možemo pržiti, možemo razne načine maslačak upotrijebiti, i čaj, i pitu, i salatu, kremu, ulje, kafi. Maslačak je najljekovitija bika našeg podneblja. Evo, Neven, znamo svi zašto je Neven. Gavir, a to ono kad... Pa ko to praviš, je bolj? Sve sajda pravi, a, sve lično je. Kako imaš vremena za sve? Pa za sve, ovdje radim do podne, kući ono poslije posla posu. Aha, a di nam je onaj... Nema nikog više, nema više nikoga, sama sam. Odbiljno. Pa svi pobjegli, niko reći, teško radi. Pa, bravo, sačuvaj, šta je to reći? Teško radi, niko, teško radi, Darko. Vidiš u sirupa, borove iglice. Aha, vidiš to, zašto je to? Asma, bronhitis, grlo, suhi kašalj, mokri kašalj, disajni putevi, plućni bolesti, gljivice u grlu. Znaš, vidiš ulje, smilje. To je za ljepotu. Ulje smilje topi i kamence u bubregu u mokračnim kanalima. I to da znate, i kamence i pjesak. Ja. Kada bolo snimim vode. Sve mi žene imamo beloja i problema. Ja, ja, ja. Evo ovo ti vidiš da žene. Ja. Da ti upalni proces, ja, recimo, vidiš. Ja. Cistemilni, bijelo pranje, redovan ciklus. Menstrualni problemi, bijelo pranje, ranice. Ja, ja. Ciklus, klimaks, ono, sve, znači, ja. Bilo koji problem za žene, ovo je uljane kaplja 19 trava, koji lično ja izrađujem. Ja, ajde, saj, da ti što prvuči, salim. Ja. Šta te sad muči? Ne muči me ništa, ali eto, na, me prvuči šta treba, jel tako? Pa ne, jel kako dišiš? Super. Samo imamo onaj opasan kašelj. Evo tebi sirup za imunitet, pluća. Eto. Ovo ćemo tebi pokloniti. Hvala. E, vidiš, ajde, hvala ti lijepo. Evo, ne, znači. Salih, znači, to je, kako se troši da je ovdje osim? Piše, piše, Salih, vidi, pet puta ideš, vidi, okreni, ja. Kreni, vidi, vidi, tude upotreba, upusto, ja, ja. Piše. Razumiješ, vidiš šta je dobro. Ovo ti je, ujedno, jačaš imunitet, pluća, ja, ja, ja. Razumiješ? Jer to ti je sa eukaliptusom spremljeno. Te borove iglice, tu ubacim ja i eukaliptusa. Zato svima onaj, kogod kupi, dobro pomaže i svi su prezdoljni. I ovaj proizvod mi je 19 godina okrugli na tezgi. Povratne informacije su najbitnije, jer mnogo korišu ljudima, mnoge ljude izgledu. Da ću tako lijepo reći? Znaš šta još sam? E, ovako daću tebi sajda jedan sapun. Ovako. Ovako za kupanje, za cirkulaciju, vidiš, od ruzmarina. Hvala ti. To je i do, dobro je za memoriju i pamćenje, odmah da znaš. Čistiš ljivice, čistiš viruse, čistiš bakterije sa tijela, ja, ja. Zaspiš, dobivaš pozitivne misli. Evo i ovo ćemo ti pomoći. Da se zahvalimo, gospodine. A čekaj, e, šta ti još mogu saliti? Da tebe još mući, nema još tebe. Nemoj, bo. Najviše ljubavne brige moja ti, sajde. A to ja nemam lijeka. To ne. To ne imam ja vriješa sa ovom sama. Imaš kakvi trava za te stvari. Nemam, ali ću mu pokloniti ovaj maslačak melem. Ovo ti je lijek protiv svake vrste kožnih problema. Češi, svrvi, posjećeš se, ne do Bogu, udariš se. Izgoriš malo sunčanca, se pukne, izgoriš ramena ili nešto, namažeš s ovim, izvuče temperaturu. I ovo. Hajde da se to smakuje. Hvala, joj, pa nis trebala, bonan. Sad ćemo mi tešto sa ovom smakovati. Lijepu vrećicu, još ćeš dobiti vizitkicu. Vizitkicu će dobiješ. U sve tu. Mijemo ovo. Što si muško vidi, ide kešta. To, to, čekaj da evo. Snimimo. Reklamiramo firmu, volo, to je to. Daj vamo te proizve sajda smjesti. Na svakom ima polan piše sajdino ime i prezme. Na svakom proizvod, vidiš, na svakom sajda Smajlović, sajda Smajlović. Ne može nikome kopirati. Evo, vidiš.
Evo je Slavić, u zdravlju, da mi to sve koristiš. Darko, evo i tebi jedna vizitica. Hvala ti lijepo. Neka imamo tu. S čim ćemo tebe da počastimo? Pa ćemo tebe ruzmarinom da počastimo. Daj ruzmarin taj. Evo vama, ova zelena. E to je, zelena. E to, pa za cirkulaciju. Za noge i ruke, jel? Ja, za sve. Evo, pošto ste muškarci. Vidiš, pošto ste muškarci, evo i kese plave. Ovo je jedna, majka. Eto ga. Eto, dragi moji prijatelji, vidi ste, Sajde. Ona je jako duševna žena. I kupite od nje. Ima raznovrsnih ljekovitih trava. Ima krema, ima sirupa. Sve ljekovito. Kao ono duša zaželi sve. Sve ljekovito. Sve na prirodnoj bazi. Od salih manjima tamo svima. E, pozdravite se, fino. Ovako, eto, sve vas pozdravim. Ajde. Ajde ti vam u letu. Ajde ti vam. Uti u kadar u letu. Ajde, živjeli. Darko, Salih, Sajda. Bye, bye. 3 marke, 5 kilo. Eto je da te kveljače, ubila se. Ubila se, zapiti. To je ovaj, ona malo ranija vrsta, jel ne? E, jes, ranija bolja. Kako se zove ta vrsta? Sakačka. Sakačka? Sakačka. Aha. Eto. To uspijeva kod tebe, a? Gledaj, vidi ovo. Dobra, brate, dobra maša. Da, 5 kila u nju. Ko more pita iz nje? Mora i vi 4 pite i to od zakopača. Ozbiljno? Ma ja. I to sterane, one prave. E, ona. Od 7 juki. Savijača. Jes. Ali, šta ti misliš? Gledaj. Vidu Rukija dala staviti tu jednu pravu, a? O što ne bi? A? To ne bi. Možeš poniti jednu. Aha, ne znam ti praviti. Pomala 2 marke, jel? 3 marke, ove velike, ove su 2. Malo da, jer mu tu jednu 2, da ponese Rukiji, da mu napravi ti kveljaču. Ha, joj, jo, što ćeš? Što ti on... Daj mu jednu tu, hajde. Od mene da ga častim. Hajde, hvala. E, tako, čekaj. Čuvaj nam sada ovo. Samo mi smiri, čuvaj. Evo, da. E, čekaj da njem dadim ovu veliku, nek žena je... Daj ću, brat, vam. Brati vam. Aj. E, sad, malo, nek se namući noc. Ovu ti njemu, jarane. Učiš ti njemu da more 5 komada. Ne... Tako je, jarane. Tako je. Neko mlada jebije sve po... Dobre. Te se ženio? Nisam još. To čekaš jebote. A polako, tek sam došao. Pa digni kredit, nakredit. Meliš na rad. Ženu, trar. A ti će i to. Imaju povoljni krediti, bez kamata. E? Se nije više ko prijatno. Ne, no, pa zato se neće ženi, želim mu pare da... A da ću odakle? Nisam ja tako. Nema, ti si gospodin za starog sad. Pa dobro, stari ima svoje, ja. On svoje. Ja. On je tebi direktor, jel da? Je, direktor je on, Salče direktor. Ne, on je glavni. Ali njega ja pitan sve što je treba, vasko, ko rekao, zabrljam. Idi u Zavidovće, naćeš tamo, najprije. Pa treba tamo malo na pijacu otići. Ti njega u Zavidovće, tamo će on naći. Misliš? Kogo se ne mara, u Ženton ide u Zavidovće. Je na pijacu u Zavidovće? Ma bilo dje. Kako si ti, reci mi? O gore, Seoc. Kako se zoveš? Izet Vukić. Izet. Da. Hvala ti, Izete, na razgovoru. Živio ti me. Bio Izrav. Pa ja. Ti i tvoja familija, čekaj da to plati. Evo ovako. Ovo ću ti čući. Ako je pravu pitu, ne moj se... Zajebava ti, jel tako? Hvala ti, živio. Tako je, brođeru moj. Hvala, živjeli. Evo. Eto, kako se častiš jednom. Krenjaču, 5 komada moraš pojeti. Najpresne. Koje ćemo biti da se napravi? E, tako je. Zdravo, kako ste? Dobro, ma. Ti si bolo nebio, tako je. Dobre, evo ga malog, jesi mi dobar? Dobro, ma. Evo mog je rana, sviđa, opet mi došao, nisam zaboravio. Nisam. Eka, aj malo. A sjedi. A da tu gostuje mi jednu majku. Ajde, jednom. A sjedi malo. E, hvala. Jesi ga je rana oženio? Evo, radimo na tome. A jebe, evo, ma. Odakle ćemo te žeti? Pa ovo je dakle bila, ajde. Dolaj što bilo da mu najdemo, jebijemo, belajmo, jebijemo. Šta ima je rane? Pa dobro može. Kako je nabukvama? A, super. Ej. Super. Moj zumbule kuce, šećeš ti.
I njeg opet našao. Ja. A voz dvojica nekako mi skupa. A nije mi je sobrio. Nisam onaj danas, neću, sutra ću. A jebi, uvijek mi će sutra pojeti. Pa sutra je pijaca u Vitezu. Nije sutra pijaca u Vitezu, danas u Vitezu. Nelja je sutra. Subotom je pijaca u Vitezu. Jes, ali ovo auto pijaca. A jebo, auto pijaca, ti ište auto, ti ište se auto kupovat. Evo reći, ti auto kupovat. Neću. Pa što ćemo auto jebo? Ha? To je prvo, mora da to ženi, mora, ako nema auto, ne mora se mi ženi. Ne može, ali? Pa ne mora. Pa uprobaj čovjek. Ne mora, ne mora, treba tamo šta god ovaj, Boga. Kako ti ni rađe prije? Ha? Kako krompir ide? U eto, Marka i pio, džaba, džaba, nikad nije bio, nikad nije bio jeftiniji. Uvaj vakar borađena, nikad nije bio jeftiniji. Nije Boga, gledaj. I fin krompir. Ko, no, to krompira. A jebe, čiš, kad se bude ženio, treba nas zvati. Pa zvaće svako neće, sigurno. Tebi, ti si prvi na redu. Ti si prvi na redu. A jebi ga, ti čekao, sve, kad će biti tu? Pa javit će se jebio, ubrzo ja mislim. Možda na jesen tamo reći. Zna da se na jesen najviše želi. Sada ti dok je vruća se, a jebao te jesen. Ali ne znaš šta sam ja u pravom smislu će vam reći. Reci. Pa sad sam ja mlađi švercer, trgovar. Aha! Pa švercer. Iba švercer. Pa svaki. To nije droga, jebo. Nije droga. Taka droga, ba. To je najprotiv. Pa neću, ja to vidim. Ja se da se mlađi, ja to najšta najviše rodi. Ja neću nikak. Pa jebo, ti njega neću. Kako ni koni hapaj, moramo imati. Pa ne, koni hapaj, ja ne biću. Neće on s tim, on ide pošteno da radi, znaš. Pa neće bi hađija, ba. Ha? Pa neće bi hađija. Pa bit će i hađija jebu, kad bude para za radio. Ej, idioci. Hoćemo ga nahrć slat. Ej. Jel' bogavi? Da si nisi s njima pobratio s Turcima, jesel? Pa, bore se. Prava bojica, jel' ko Turčin, svaka nek si živ izrav. Hvala. A i vajali su, jel' tako? Ja. Bude nazdrave dušu, nek si živ izrav. Kad je ti brkove, kaj ko izgubi obraz? Pa ja, brčine, brčine se če. Ej. A šta ćeš? Da se kaže, fino sad joj brčine ovako pusti, duže ovako je, da ga pravi ovako fino za vrti. Ko, bit ćeš ko, zapom ćeš govorimo, kukla. Može, ajde. Kad bude drugi puta da dođe. Kafe od mene, za vas dvojicu. Kafe od mene, za vas dvojicu, po dvojicu. Hvala, živio. Živi i zdravi, budu, vi ste ipak ovdje gosti naši, zemnički, jel tako? Tako je, živio bio, izdrav. Kako da se ova televizija tvoja? Dur mol. Dur mol, tako je. Dobri ste, svaka čak. Hvala, živio. I kad ćemo ako bo ovo neću uzvati ove? Pa eto tako, vi ćemo, morat ćemo se s tobom konsultirati. Nemoj, eto ja vjerujem, ja vjerujem tebi, ali nemoj ovdje kako mi ne ođi. Pa nije, ja sam mlad, tek, možda ne znije. Pa imao još 30 godina. Nije. 30, jo. Jo, imao 30, vidi se... Odvodi malo, nemoj ga toliko. Ne, imao Boga, vidi po brkom, oni su jaki. Nemoj odvodi malo, jedan kume. Po koliko imaš kuće? 23. A? 23. 23! Pa 23! I u mene jarac ima 23 godine. Nemoj. Nemoj. Dobar si, dobar si. Dobar si. Zaka čas. Ajde, uvođe nam, Boga. Nisam vas dugo vidio, vidio sam vas na Bogdjavku tamo kako je. Gore ste bili gore na Bogdjavku. Moramo... Bili smo malo gore u voda lijevine, za jedna osoba. Trebalo nađe mi tamo kako. Dovesti njega vamo, pa će mi ovdje njega ovako šeste, sjedi i razgleda. Ono ko sve mi razgleda, probari. Kad su Zeničanku misliš? Pa jam. Pa jesu oni najbolji nekako? Pa je u vas gore vidio. Zeničanke su dobre cure? Pa ja. Dobro žene. Od gore, Tahara, kad dođe sa rukama, dođe od gore, Isus će dođe od svoje seljaka. A ne moraš ti za jeba da si Bog znak. I ono majko, ja sad pametio mi seljaka, krekla znaka. Opa. E, da vidiš se u nas ovdje je pokrivani, vidiš se ovi seljanke. I ono majko, 4 razna škole, ona je upasnija, neko ova koja ima fakultet. Kako ona nju za jebe, prijebe da ja gleda, evo ovo, ovako, onako, ona samo gleda u nju zine, ne gleda koliko će joj pora dati. Vidio je mu. U motri! Ma ne su opati njegovi... Još se pino motla, ovako, krenu, koje ono. Ej, valaj, bilaj. Valaj, bilaj. Ko, jebala mi mater. Ej. Da vas pometam, znaš šta bi ja trebao kod njegovog babi doći da se jedan potakmičimo
u janjadima, a ne u pećenju, u hapi. Aha, u hapi da se mi nema ja peko, pa se mi ona kaže ko da se mi takmičimo. Pa misliš, bilo mogu pera odbiti. Pa tu bi mi bilo nerješeno negde. Onda sam ja izvršao, ali ja mes jedem bez ljeba to. Bilo bi 7-6 za domaće nerješeno. Jel ne? Ali ne može s majićima, e. S majićima, to je od njihovih djedova tradicija. Rad sa mesom i ono ostalo. Prema tome to treba poštovati. To je točno. 100% burazira. Imam i ovdje Zmajića na Zeničkoj pijaci i kapa dole. 100% burazira. Ej, kad ovaj drugi puta smadao da ga višmo zvuke. A bit će jebio više. I njega, nemoj. Kada za njega galavi, kad će, šta će. Jeste, dobro si dobro. Polako, hej! I galavimo na tebe, Boga ću ja na tebe morati. Kritiko. Sad se ti neš mene utrasti, jarane moj, dok se ne oženim, jel' tako? Mora se ženit, jel' Eto, vidiš, lajbo sam. Jel' mi ga ti, a mi na njega navali, on hudnjak 20, koliko i 3 godine. O, ja jebi ga, dobro sam. On 23, ja 43, eto ti moj druže. O, ja jebo, ti se trebao ženit kad se ovo rodio. Ja. Pa i njemu treba nek čovjek malo. Obojica ćemo zajedno u jednom trošku. Maja, u jednom trošku. E, vidio sam da se dobre mi treše, daj jednu meni kilu i jednu saliju. Saliju kila. Za vas kila. Zdravo. To je sve. Hvala, to je to. 12 paraka, le. Tako je, 12 kila je 6. Lijepo ti trener kad stoji. Samo ima jedna mala zamijeka. Ali nije to zamijeka. Eto, trebali smo samo onaj, ja? Umjesto dole ovi tipira, morali smo neke patike. Pa nisam ja htio. Nisi ti htio? Nisam. Ja sam ti htio preporučiti, ali vidim da ti to nećeš. Ne volim ja patike, ali više ovako. Više voliš? Cipale. Vidio sam da gledam što nisam patike ti obuš, ne volim patike. Ja ti baš govorio ovaj. Ja. Rekao s trener, kvaletno. Ti si malo da ih razreziš, jel' tako? Pa ja da ih razreziš, a više volim cipale neke patike. Jel' on ide uz trenerku, znaš patike? No, mi idu u alete, a tu ne volim. A ti si meni rekao, hoću da ih obučem, nove su da ih malo razreziš. Jes, da ih razreziš. Pa ko šta kaže, kaže, nije nije. Ja. Jel' tako? Tako je. Pito da se ti ugodno osjećaš. Super, Bogan. I onaj da kažem nešto, onaj dan kad smo bili dole, sjećao se. Ja sam bio malo me i vrijeme mučilo i svašta. Izvinjajem se publiku. Neću više na to. Ja. Eto. Da znaju. Dobro, mučilo. Dobro. Bio sam malo nervozan, malo me vrijeme, malo operacija. Izvinjajem se opet. Ja. Dobro, to će gledao si da shvatije. Ma ja. Da nisi izlo namjera, nisi. Nisam, nisam. Ali Bože moj, uvijek se uči. Uči na greškama. Uči, jel tako? Tako. Evo je. Da smijemo reći, smijemo. Reći. Ja sam mladi švercer trgovač, hoću da to bude. Ja, ako Bog da, ti što se uskoro malo baviti prevozom. Hoću. Sa kombijom, imaš neki kombi? Imam. I onda ćeš ovaj, pomalo vršiti prevoz. Pa hoću prevoz po pijacama, nebitno šta nalenti. Ali da, još je to malo u pripremi. Jes. Ali uglavnom... Ali bit će. Neću vam naglo gdje sam frišat, gdje sam... Jel moraš iti od neka očeći živ, jel tako? Moram, onda moram. Jel ne možeš ti ovaj... Bože moj, sjeti u kući stanu. Ne mogu. Dok još se malo oporavljaš, još je malo stabilizacije biti, ali... Uskoro, u jedno izvjesno vrijeme, pokrenut ćeš svoj posao i svoj biznis. Hoću, to mi je od malena to volim. Gdje ćeš moći da stekneš svoj dinar da zaradiš za sebe, jel tako? Tako, pošto ja, su meni rekli da ja više tereta ne smijem, to da, nije ne. Za mene, ali mogu našta što nema tereta. Da, da. Što je lakši posao. Tako je. I volim to raditi, ja te znaš i ti sam. Ono što ti bude potrebno, što je volao tereti, pomoćemo ti mi. Jes. Ima neko koji će biti uvijek koje, ko će biti uz tebe, da ti pomogne da ti ne dižeš teret. Tako je. A za vožnju moćiš voziti, to je to. Je. I ovako da kažem, zahvaljujem se prvo babi koji mi je mogućio da mi je kupio šta sam volim, to mi je bila životna želja. Da. I babi se zahvaljujem puno. I hvala mu.
Eto, pozdravljamo Ibrahima. Tako je. I želimo mu svako dobro, on danas kosi i travu. Kosi i radi. Kosi i radi, znači kad dođe morat ćemo ga morat za gdje. A i možemo da napravimo i sa njim jedan. Je, je. Repetuar. Ona da kažem, hvala i tebi koji si pokrenuo akciju. I hvala tetki Čini. A prvo tebi hvala. I onaj hvala dobrim svim ljudima, donatorima. Zahvaljivaš se mnogo, zahvaljivaš se mnogo ljudima, jel tako? I onima što su pomogli, i onima što je. Živ mi Izra bio i evo, malo smo prošetali, idemo dalje. Idemo. Nedje popćemo kavu, sjeći. Tako je. Da se odmorimo ku ljudi, yes, i poješćemo nešto. Može. Eto. Ne, hajde vam da se rukujemo. Hajde. Hajde. Hvala kume.